Roditelj i roditeljica Momčilo Mošo Odalović. Najpre se ljubili. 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 Još jedan red ljubili. Ljubili. Pa, otišli kod matičara, tamo gde se upisuju muževi i žene. I tamo se ljubili. Vratili se kući pa se ljubili. I na krevetu ljubili. I na jastuku ljubili. I pod čaršafom ljubili. Još dva reda ljub. U ljubavi se potpuno izgubili da bi stvorili mene. Zato sam ovako lepa.